Ćao ljudi, ja sam najbolje dobrodošli na moj kanal. Danas sa vas, posle dužeg vremena, imam novi video i počet ću ga ovako. Ne želim previše da pričam o trenutnoj situaciji zato što smatram da nisam na koliko treba da priča o tome jer nisam stručan, a s druge strane, jedina stvar koju želim da vam kažem jeste da ostanete kod kuće jer ćete na taj način sačuvati sebe, sačuvati svoje bližnje, sačuvati sve nas. Znam da ste to verovatno 1000 puta do sada već čuli, ali zaista jeste to negde najbitnija stvar. Da pređemo na temu ovog videa. Kao što vidite u naslovu, postao sam otac. Da. Usvojio sam psa. I sad ću prvo njega da vam pokažem, pošto je ovde i muva se non stop. Ovo je Elliot. Ne znam koliko će biti miran, pošto nije obično miran, ali ćemo probati da ga zadržimo u kadru koliko je god to moguće. Evo ovako, priča sa Elliotom je sledeća. Ja sam nekih možda 3-4 meseca pre nego što je Elliot došao kod mene, počeo da razmišljam o tome da usvojim ili psa ili mačku. I nisam želao da brzam, već sam želao da se to desi prirodno i spontano. Nije mi bilo u planu da kupujem psa, znači bilo je uvek u planu da usvojim psa ili mačku, znači bilo je ili jedno ili drugo. Bilo je u planu da usvojim, ja sam za rođendan dobio ribicu. I u tom periodu nisam bio za to da ustanovim životinju, nisam mislio da ću moći da posvetim možda dovoljno vremena njoj, međutim sa ribicom je to vrlo lagano, pošto imam jednog koji se zove Dorian. I nekako to kažem, bilo sve lakše, međutim vremenom se nekako razvila želja da uzmem nešto, odnosno neko ko će moći da mi pravi više društvo. Situacija se desila da je mene 24. februara pozvao moj najbolji drug i rekao mi je kako je našao psa ispred svoje zgrade koji je cvileo, bio je ostavljen u kutiji ispod stepeništa, on ga je uzeo kod sebe, pas je tada imao nekih možda 12 dana, 13, ajde, ne možemo baš sa sigurnošću da kažemo, ali u svakom slučaju je tek kod njega progledao, znači nije bio star previše. I tad se javila priča o tome da ja možda njega usvojim. Ja sam baš razmišljao o tome, razmišljao da li mi to treba ili ne, da li je to nešto što je meni potrebno. U smislu, da me ne shvatite sad pogrešno, ne želim da budem neko ko će uzeti životinju tek da bi je uzeo, već zato što želim da ta životinja ima kod mene dom kakav zaslužuje. I naravno, kad sam otišao da ga vidim, ja sam se odmah zaljubio njega i negde znao da će on biti moj. Međutim, zbog prirode mog posla koji je tada iziskivao da ja budem pa po 10 sati van kuće, Elliot je ostao kod mog druga jer mu je bilo potrebna nega, bukvalno svaki sat vremena je morao da jede na cuclu i da, ne znam, da se brine o njemu baš dosta. Tako da je bilo najbolje rešenje da on ostane kod mog druga. I da, mi smo se dogovorili, pošto sam ja od 16. marta treba da idem na odmor, mi smo se dogovorili da ja, kad budem na odmoru, njega uzmem. Moj plan je prvobitno bio da prvi deo odmora provedem kući sa mojima, pa kad se vratim, da uzmem Elliota i da se onda tako da navikavamo jedan na drugog i da učimo. Kao što vidite, vrlo je živahan i nije uopšte miran. Iako zna da bude miran, edete. Elem, šta se treba da kažem? To je bio neki plan. Međutim, situacija se promenila sa širenjem COVID-19 i sa uvođenjem vanrednog stanja. Tako da sam ja bukvalno dan pre nego što je uvedeno vanredno stanje otišao da uzmem Elliota. Jer sam odlučio da neću ići kući jer ne želim da rizikujem da koliko sam nosila zaraze, da zarazi moje. Tako da je to bilo ono nešto što... Ne! Hoće da jede kabel. Ne! Nisam želao da rizikujem da zarazi moje i tako da sam ostao ovde. A da ne bi poludeo izolaciju, stanu sam, pošto je ovo ne može da se izlazi napolje, onda sam odlučio da odem po Elliota i da ga uzmem. Trebalo bi da u telefonu još uvijek imam taj video kada je došao kod mene, tako da ako imam, on će ići sada. Dođi. Dođi. Šta je to?
Ne. A ćeš da kreneš odmah tu? Dakle, Elliot je došao tu kod mene, on je već kod mene 3 nedelje. Ja sam razmišljao da ovaj video snimim odmah, međutim, sa svega što se dešavalo, ja nešto nisam bio raspoložen za snimanje, nisam bio raspoložen ni za što, iskreno rečeno, jedino o čemu sam brinuo jeste on. Tako da sam, možda je bilo i bolje što sam sačekao da bih video kakav je on i kako se ponaša. Situacija je takva da se mi i dalje učimo. Dalje učimo da ide na pelenu, da piški, da kaki, pošto je onako baš nije raspoložen za učenje, ne voli toliko. Zna, naravno, zna da ide na pelenu, da piški, da kaki, tu još malo imamo muke. Jede čvrstu hranu, jede kesice, išao kod veterinara, dobije prvu vakcinu, za 20 dana idemo da dobije drugu. Tako da, sad je situacija dobra. On je skroz lud i zna da me izludi, naravno, ali je i sladak i u nekim situacijama vrlo poslušan. Recimo, kad vidi da ja legnem ovde u dnevnu sobu na garnituru, on ima cilj da ja spavam i onda on odlazi da spavam, da spavam, da spava. U slučaju da sam ja otišao u spavaću sobu, on me ne traži, ne kuka, ne cvili, sve do ujutru dok ne čuje moj alarm za buđenje ili dok se ja ne probudim. Tako da, za te stvari je stvarno poslušan i s obzirom na to da ja sad radim od kuće i u tim situacijama je poslušan, on me ne dira. Dok radim, on se igra ili spava ili šta god, ali uglavnom bude ispod mojih nogu, odnosno pored mojih nogu. Tako da, trenutno smo tu gde jesmo. Što se tiče izlaska napolje, ne izlazimo, on i ne sme da izlazi napolje, ne šeta. Odnosno, ne sme da šeta dok ne primi tu drugu vakcinu, tako da nema ni potrebe, još uvek je mali, niti on zna, i čak i na terasu ne želi da izađe, ne znam. Da li je zbog vetra kada duva, pa onda ga to podsjeti na traumu koju je preživeo u toj kutiji gde je ostavljen. Uglavnom, tu smo gde smo, svi koje znam su se zaljubili u njega, svi jedva čekaju da ga upoznaju, naravno, zbog celokupne situacije, ni sa kim se nismo viđali, niko nam nije dolazio u stan, tako da smo on i ja sami. I to je u suštini to. Imam još jednu zanimljivu priču, ali želim da to ostavim za neki naredni video. Uglavnom, reći ću vam samo da Elliot sada postaje medijska zvezda, pošto je objavljena na nekoliko portala, odnosno ta priča, ali to ću vam ispričati nekom drugom prilikom. Nadam se da ste dobro, da se čuvate i da pazite na sebe. Ostanite kod kuće, ako vam se ovaj video svidao, ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal. A Elliot i ja vas pozdravljamo do nekog sledećeg viđenja. Ćao!